ime je Jelena Toljić, učenica sam 8. razreda osnovne škole 1. maj. Tokom svog školovanja takmičila sam se u različitim predmetima, ali najviše iz biologije i jedna od mojih omiljenih nagrada jeste specijalna nagrada na republičkom takmičenju talentovnih učenika. Osvojila sam 1. mesto, iste godine sam osvojila i 3. mesto na republičkom takmičenju. Pored njih volim i svoju diplomu iz 6. razreda na okružnom takmičenju iz fizike, gde sam osvojila 2. mesto. Od malena je pokazala interesovanja za prirodne nauke, voli prirodu, voli životinje, voli da istražuje, da sazna, da pročita. Tako da ta neka ljubav prema tim navikama vrlo rano je ona pokazala. Njene brojne nagrade rezultat su rada i potencijala i svi mi u školi smo veoma ponosni na Lanu. Verujem da je ovo samo početak njenog uspeha i da je pred njom sjajna budućnost. Uvek sam od nje očekivao pitanja, non stop neka pitanja u vezi nauke još dok je bila mala. Ja sam se trudio koliko mogu da odgovorim na ta pitanja. Uvijek me je zanimalo kako funkcioniše priroda, kako funkcioniše organizam čoveka i kada sam krenula u 5. razred, samo se ta ljubav povećala i prešla u jedan moj hobi i uopšte zanimanje. To je dete sa kojim uvek, ali uvek možete da radite, da pričate na bilo koju temu. Uvek spremna za akciju, uvek spremna za rad, uvek nasmejana i uspešna. Divno dete, divno. Otvoreni tip osobe ponekad je zatvorena, voli da se druži. Dobra osoba, stvarno zanimljiva, ima svoj način prijateljstva. Ona je stvarno najbolja osoba koju sam ja upoznala ikad i toliko je spremna uvek da mi pomogne kad god treba neka pomoć, on je uvek tu priskočio. Trenirala sam borilačke veštine, karate, ali sam zbog jake upale pluća i zbog trenutno spremam prijemni na pauzi. Volim da pišem i pesme, volim da pišem i neke radove. Pisala sam, takmičila sam se i osvajala sam isto i na literarnim konkursima. Moja pesma je u 6. razredu bila i u gradskom časopisu, tako da i to volim da radim. Igram šah, tu ljubav je pokrenuo moj deda, tako da volim šah, volim karte, a volim i da se družim sa drugaricama. Moj uvijek san je bio da budem ili kardiolog ili neurolog, uglavnom tako nešto.